Kog, eto, propustio si priliku da doneseš Srbiji pobedu, ali svaka čast na hrabrosti, vidimo ti teško pada, ali sa druge strane opet igrači te zaista bodre, tešete, govore ti bravo. Kako sad ti gledaš posle svega ovoga na ovu utakmicu, dramatično zaista? Tačno su da si rekli, imao sam tu priliku da odlučim utakmicu na ovako jednom velikom takmičenju, još mi je ovo debitanski meč na ovakvom ogromnom takmičenju i mislim da, eto, pogodilo me stvarno kao što bi pogodilo svakog mladog igrača. Eto, samo da je ušao, sam imao te malo sreće, naposle, dobro, sve sam radio kako treba. Zahvalio bi se mojim saigračima, stvarno pokazali su da imamo veliko srce, da smo veliki borci, lavovi i što su tu vidjeli da me uspeše sad i da se podinem, da podinem glavu gore, sutra će te novu utakmicu, svetski, evropski, olimpijski šampion Francuska, je vreme da razmišljamo te utakmice, samo treba ostaviti za sebe. Smatraš li da je možda trebalo ranije da rešite utakmicu? A mislim da jeste, ali mi smo imali 4 razlike 20 minuta pred kraja. 20 minuta u rukometu 4-5 razlike nije ništa. Mi smo iz nekih iskitrenih i tih nekih tehničkih grešaka došli do na jedan razlike. Stigli su nas, posle toga eto, malo smo se konsolidovali, ali eto, mislim da je nedostajalo sreće ovo danas.